centralne Bosne, Bosanske krajine, kao i oblasti u Hrvatskoj, Likije, Banije, Kordona, znači svih tih oblasti. A pored toga će se izučavati i bugarsko tradicionalno pevanje, grčko, makedonsko, kao i pevanje nacionalnih manjina. I zato je ovaj koncept onako zaista jedinstven kod nas. Također šta je interesantno, da grupe su, znači najmlađi uzrasti od 7 godina pa nadalje, znači za decu, mlade i odrasle, ali taj uzrast, grupa za taj uzrast od 7 do 12 godina je onako posebno po mojom mišljenju interesantan, jer ja neću to insistirati sada na savršenom pevanju, jer su oni još mladi i mali, nisu im još formirani glasovi, nego ću njih učiti prosto jednom širem kontekstu tradicionalne kulture. Znači, učit ću ih i o bajkama, o mitologiji, o brzalicama, poslovicama, znači svim tim kratkim formama, o nošnji, na primjer o maskama, znači i u obredima, pošto je zaista jedna tradicionalna kultura tako bogatstvo jednog lijepog šarenila i toliko toga interesantnog za taj uzrast, tako da to zaista sam onako njima prilagodila da se oni kroz igru upoznaju i da vole tradiciju. Eto, a oni će naravno kasnije i naravno se više posvetiti i pevanju, ako konkretno pevanje možda će neko od njih želiti da studira etnologiju. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, da. Reci mi, ko želi i kako može da se prijavi? Da, znači u toku je, dakle, prijava, upis je u toku. Da, baš što me pitali da li ćeš praviti masovne audicije. Neću praviti masovne audicije, već prosto ću za svakog odvojim pola sata vremena, znači to je najmanje što mogu da učinim, jer ja znam da, pogotovo kad neko nije imao iskustva sa pevanjem, da je vrlo nezgodno sad da on peva pred 20 ili 50 ljudi koji bi došli na audiciju. Tako da ne želim nikoga da traumiram u tom smislu, nego lepo oni dođu kod mene, onda se mi ispričamo, oni mene upoznaju i vide da nisam babaroga. Onda pusti svoj glas i ga oceniš. Jeste. Onda mi oni zapevaju, ja zaista kažem bilo koji žan, zato što je meni samo važno da čujem da oni imaju sluha, a ovo drugo se sve, znači na svemu drugom se radi. Eto, to je ono što je važno. Tako da nisam u tom smislu sad strogo samo mora neka tradicionalna pesma. Ne, znači kogod želi da se prijavi nije potrebno uopšte neko prethodno pevačko iskustvo niti muzičko obrazovanje. Znači svi oni koji žele da uče zapravo pevanje, da školuju svoj glas, mogu da dođu i da se prijave. A kad je pravo vreme za početak školovanja glasa? Pa negde, kao što je, na primjer, za solo pevanje, mislim da je tek upis od, recimo, 7. razreda osnovne škole, oni krenu i upišu u nižu, a možda čak od prve godine srednje škole. Znači, tad već onako njima krene da se ozbiljnije formira glas, ali i u prethodnim godinama, naravno, ja sam prvo počela da pevam, u stvari, zapravo, otac se samo šalio kako sam još kad sam plakala, pevala sam la, nisam plakali kao normalno, jel, deca neko la, i onda neko, ti ćeš biti pevačica. A onda sam već u prvom razredu osnovne škole kao najmlađi član bila pozvana da pevam u horu. Tako da sam još od tih malih nogu još u osnovnoj školi pevala, potom u folkloru sam i već u 3. razredu bila solista i tako pevala. Ti si baš brzo napredovala. Pa jeste, da, zapravo ja se profesionalno bavim pevanjem još od svoje 15. godine. Već sam tad počela da sarađujem sa brojnim grupama i sa Balkanikom, mislim, to sam bila 8 godina, na primjer, i sa grupom Hazari, sa brojnim drugim, tim, da kažem, world music, odnosno kako kod nas popularno etno grupama. A pre 2 godine sam pokrenula i svoju grupu, koja se zove Bojana Nikolić, i sad sa njima imamo baš, na primjer, koncertnu turneju u Španiji u julu ove godine. Tako da sam vrlo aktivna i na tom koncertnom planu. Radi se, ima puno posla. Reci mi, kako je sve to izgledalo na početku, a kako sada? Pa nekako, i pošto je ovo isto novo, tako da ja i sad smatram da sam u tom smislu... Na nekom početku, ali tako? Škole, da, na početku. Pa ja sam negde zaista onako, baš da kažem, zadovoljna i srećna, jer ja sam zapravo još u osnovnoj školi imala ideju da se bavim ovim čime se danas bavim. Ja sam želela, još tad sam zamišljala kako ću ja da predajem pevanje i različite vokalne oblike na univerzitetima u inostranstvu i ovde kod nas. I onda zapravo sam bila u tom smislu hrabra, pošto je danas svi znamo kako je situacija, nema zapošljenja i tako dalje. I onda sam ja u oktobru prošle godine bila hrabra da pokrenem svoju, da sama sebe zaposlim. Tako da evo kažem zapravo svim mladim ljudima
koji tako lutaju, ne znaju gdje da nađu svoje mesto, pa možda da osmisle nešto interesantno, drugačije i da pokrenu to svoje. Tako da sam ja pokrenula tu agenciju za muzičku delatnost, edukaciju i izdavaštvo Balkan Culture Heritage, odnosno Balkansko kulturno nasleđe. I sad sam ja mlada direktorka sa 26 godina, ali zaista je tako. I kroz to naravno vodim i ovu školu tradicionalno pevanje, tako da sam u tom smislu bila hrabra da pokrenem nešto svoje, jer ovo je zaista stvarno specifično i nešto što ne postoji. Znači, praktično sam ja izmislila ono čime želim da se bavim. Eto, ali prosto treba u tom smislu biti hrabar. A kakvi su bili? Pa ja sam zaista imala onako brojnih iskustava, zaista još od 15. godina kad krenete tako mladi. Onda mi se bilo i lepih i onih ružnih strana. Da li je bilo trenutaka kad si želela da odustaneš? Pa bilo je onako dosta, ne dosta, ali bilo je i neprijatnih iskustava u smislu što kad ste mladi, onda, pogotovo kad se bavite ovom vrstom muzike, onda ljudi nekako to ranije, čini mi se to dosta onako i omalovažavano. Sad već ljudi su shvatili zapravo kolika je vrednost uopšte tradicionalnog pevanja i prosto imaju prema tome drugačiji odnos. A ranije je to sve bilo, ja, ti si mlada, ti Znači, ne mogu da kažem, ja sam zaista u Balkanici bila stvarno tolike godine i to je zaista onako jedno lepo iskustvo, ali dok, na primjer, imala sam i neku situaciju kad sam snimala, na primjer, vokal za film jedan, gde sam bila glavni vokal i gde tako onda bude, na primjer, neke situacije gde vama kažu, pa znate vaš honor, pa mi smo to već potrošili. Mislim, i tako neke krajnje onako ružne stvari, ali sve je to onako neko iskustvo. I kako si reagovala u takvim trenucima? Pa to je sve se onako nekako gradi. I sad ugovor, pa sve drugo, nema. Isplata unaprijed. Da, ali dobro, sad sam ja i stariji, prosto ljudi imaju drugačiji odnos u tom smislu. Ali isto da, isto je problem, zaista što se tiče tradicionalne muzike, mislim da je to generalno, zato što svi nekako misle kad je tradicionalno, to onda sve treba da bude besplatno. A onda ja kažem, ali ljudi, ja sam se ovim školovala za ovo stručno 18 godina. Mislim, šta to znači? Da ja kao diplomirani etnomuzikolog treba da radim, ne znam, u trafici, jer će meni u pekari kad dođem kažu, znate šta, hleb košta, ne znam, 60 dinara. A ja ću sve da pevam besplatno. Tako da to prosto moraju ljudi promjene odnosa. Ja sam zaista se ovo profesionalno bavim. Naravno da kao što nastup bilo koje druge pevačice ili šta ja znam, košta, naravno da i da koncert tradicionalne muzike košta, bilo ko da ga izvodi. Znači zaista, mislim, pogotovo onaj ko je profesionalno. Naravno, kad smo još mali, ne znam, u osnovnoj školi, u srednjoj školi, u folklori i tako dalje, naravno da je to sve besplatno i to je sve veliko iskustvo, ali danas, mislim, naravno da prosto je to moje obrazovanje i ono čime sam ja odabrala da se bavim i naravno da želim od toga i da normalno živim, odnosno da imam normalnu platu za ono čime se bavim. A reci mi, da li je zainteresovanost ljudi sada zadovoljavajuća za ovu vrstu muzike? Jeste. Ja sam baš onako zaista zadovoljna jer baš onako ima puno poziva i interesovanja jer ovo, da kažem, to je kod nas zapravo popularno kao etno pevanje. Zaista poslednjih godina onako baš dobije nam zamah. Ja znam da ima puno devojaka da se prosto to pokrenulo. Prosto kao jedan onako pokret koji je krenuo i meni je jako drago zbog toga jer je, ja baš uvijek to se trudim da naglasim, da je srpsko tradicionalno pevanje jedan od najvećih brendova naše zemlje. Zašto? Zato što su te vokalni oblici su zapravo jedni od najstarijih u odnosu na čitav svet. Znači, to su pogotovo stare pesme na glas ili u različitim krajima, kako se zovu, ili izvika, ojkače i tako dalje. U različitom kraju se zovu na različite načine, ali to su, recimo, mali abitusi i vrlo specifične tehnike, one koje sam ja otpevala, koje nemaju u drugim narodima. Znači, koje nemaju, i to je ono, zapravo, to je jedno od najstarijih, najarhaičnijih vokalnih oblika na čitavom svetu koje su očuvane. I to je ono čega mi treba da postanemo svesni. Neko, na primjer, kaže, tradicionalna muzika, pa to je dosadno i šta ja znam. Ali mi treba da postanemo svesni, to mi je kao dete, na primjer. Znači, vama nekome može da se dopada određeni kraj ili određeni stil pevanja ili tako dalje, ili ne, manje ili više. Ali ono je vaše. I vi ga volite, bez obzira što kao sa svim manama i vrlinama. Ono je prosto vaše i vi ga volite, ono je vama najlepše. I to je onaj odnos koji mi treba da negujemo prema našoj tradicionalnoj muziki. Zaista, znači, bukvalno kao prema detetu. Eto, to je naše i mi ćemo ga negovati i čuvati. Jedinstveno je, to je ono čega treba da budemo svesni.
Ok, Bojana, hvala ti najlepše što si izdvojila vreme i gostovala u našem jutarnjem Hvala i programu. tebi. A mi ćemo sada pogledati detaljniju vremensku prognozu.